Dobro jutro. Ko ide u kindergarten? Čo da se obučemo? Ko ti namestio crtani? Baka? Baka. Ali nemoj da se penješ tamo. Hajde, dođi. Hopala, sedi. Ajde, oblačenje. U meni sve ispriča šta je bilo i svako jutro mi kaže. Pa da, Ispričaš šta je sanjao, jel da? pa jeste. Gde Sve se si? baki kaže on. Gde Sve šta se si? dešava. Polako. Kako si mi veseo, sad ćemo u kindergarten. Pa, kako kažeš, Lucio? Kako si kažeš? Sve si mi priča. Ide Dušan, Ne, papa. ne može on se svaki tako da priča. Sine, pazi sine, da vidimo, vidimo se sine, nećemo neke druge jebi ga. Jeli sine, jel uzu tata malo druge? Nemaš pojma. Kaže da jesi. Čekaj, nemam, bolje da sam uzeš onih da svima ravnih. Mogu bi da mu pravim kako hoćeš. Evo ti, kako hoćeš čoveče. Evo ti. Možemo da širimo da... Evo ga. No, to treba malo ideje, razumeš, ono da... E sad, gde je vozić da mu pokažem? Evo sad ću dati. Volim. Najviše te volim na svijetu. What do you see? Do you see it clearer, or are you deceived? 'Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Oh, some people